Kamen je najljepši dar prirode. Uvijek ima zadatu formu i kada je kamen oko nas, uvijek se lijepo osjećamo. Ovo je priča o čovjeku i kamenu, neraskidiva i večna, o našem postojanju i opstanku. Ja sam Dragan Milovanović. On radi u rudniku, život joj nije lak, zato ne voli i ne voli muziku, ona voli ritam jak. On radi u rudniku, život joj nije lak, zato ne voli i ne voli. Ovo je deo pesme Ona radi u rudniku, koju peva moj bivši student i diplomac, rano preminuli Vlada Divljan, frontman grupe Idoli, koja se i danas rado sluša, posebno među rudarima i geolozima. Za njegov pomen i dušu, evo nas u rudniku mrkog uglja Jasenovac kod Krepoljina, smeštenog u nedrima Homoljskih planina. Dočekao nas je prvi čovjek rudnika, inženjer Saša Ognjanović. Dolazeći mu u susret, osjetih prijatno uzbuđenje i toplinu ovog neobičnog i prijatnog prostora. Iznenadi me čvrsto rukovanje od koga su mi se i cipele tresle. Odmah nas je uputio na prostorije da se spremimo za ulazak u jamu. Preslačenje mora biti brzo, kompletno. Ne postoji reč zaboravio sam, pozajmiti ili vratit ću se i doneti. I sve nas dočeka novo. Šlem, rukavice, kaiš, gumene čizme, komplet odelo i prsluk protiv promaje. Za 4 minuta i 29 sekundi Joca, snimatelj i ja bili smo obučeni i spremni za silazak u jamu. Krećemo. Vodi nas i brine o nama kolega Dragan, također inženjer rudarstva. U ekipi su još 3 člana koji će nam pomoći oko opreme i da se bezbedno krećemo. Ulaz u jamu je na par stotina metara. I već mrak. Formirali smo red, upalili svetla i pratimo kolegu Dragana. Priče nema. Uzbuđen sam i nestrpljiv. Suočavam se sa prošlošću moje planete od pre samo 10 miliona godina. Ulazimo u jamu. Opraštamo se od svetla sunca i ovozemaljskih pejzaža. Ulazimo u svet tame, u kome snopom lampe vidite samo kuda idete i nešto ambijenta oko vas. Samo se kolega Dragan povremeno osvrne da potvrdi da li je sve u redu. Brzo se navikavamo na mrak, prostor i ljude oko nas, a čula napeta kao strune. Pažljivo skrećemo po uhodanom redosledu i idemo ka mestu gdje se vadi ugalj. Nalazimo se na raskršću GVN-a TH3. U produžetku GVN-a su nam stari radovi gdje je završeno otkopavanje, a mi ćemo ići kroz GVH3 prema sadašnjem reonu. Idemo. Oko vas osvetljen lampom izranja nepoznati ambijent. Prepoznajete traku, iz ukrštane kablove raznih boja. Dragan diskretno prati situaciju. Ne vidite noge, ni oko nogu, ali se ipak polako krećete. Odjednom traka sa leve strane, a ispred vas čisto, prohodno, milina, kao da ste na puteljku. Nema više staze.
Nastavljamo, bolje reći puzimo na kolenima po gumenoj traci kojom se transportuje ugalj na površinu. Već posle deseta koraka kolena bole do neizdrža, a Dragan reče moramo puzati brzo da ne napravimo zastoj u proizvodnji. Počinjem da se znojim, duboko i ubrzano dišem, bolje reći stenjem. Okrenuh se unazad da vidim gde su ostali i ja u odnosu na njih. Rudari koji su nam pomagali u snimanju nisu puzali, već trčali na kolenima. Posle mi rekoše da bi se brže i lakše kretalo, moraju se sinhronizovati ruke i noge i disati na nos jer se manje zamara. Prođo smo i traku. Kakvo olakšanje! Prvo se uspravite i ponovo ste na sopstvenim nogama, koje do duše nisam osjećao. Pauza, draga pauza. Posle kilometar i po hodanja, puzanja, stenjanja, znojenja, zasluženi odmor za celu ekipu. Lica rudara mirna, spokojna. Bez razgovora, osmeha, ali njihovi pogledi duboki, daleki i ulivaju sigurnost i podršku. Nastavljamo put ponovo sa puzanjem po traci. Brzo mi rekoše da smo samo stotinak metara do mesta gde se vadi ugalj. Upalili smo rasvetu da vidite kako to izgleda. Za kolena, puzanje, znojenje i stenjanje treba da mi verujete. Sećam se da mi je najveća želja bila da što pre dođem do čela radilišta jer su obećali prijatno iznenađenje. Napokon stigo smo. Ostavi smo transportnu traku, uspravi smo leđa i sa kolena bolno stado smo na noge. Ovde je mnogo više opreme jer je na samo desetak metara od nas čelo radilišta gde se trenutno otkopava ugalj. Ovo je svetlo rudarske lampe kada se isključi rasveta za snimanje. Ne, nemam komentara. Naša ekipa sa kolegom Draganom stigla je na čelo i pridružila se rudarima koji vade ugalj. Pušta se ventilacija da bi imalo dovoljno čistog vazduha kako bi preživeli. Odjednom buka, promaja koja nikoga ne uznemirava. Kako je lepo biti na polju, makar i pored upaljenog trabanta. Došli smo na jedno radilište gde je u toku izrada prostorije. Prisustvovali smo u procesu bušenja, punjenja minskih bušotina i miniranju na radilištu. A sada iznenađenje koje su obećali. Odjednom kesa sa sendvičima. To je zapravo četvrtina vekne, hleba, prosečena na polovini i stavljeno pola kile šunke. Narode moj, kako je to dobro i potrebno kada ste skoro 2 kilometra od površine zemlje. Žlezde je krenule, a voda već u ustima. Da li ima nešto lepše? Šta mislite, kako bi bilo da ste u jezgru naše planete? Sve što je lepo kratko traje. Ovo je priprema za eksploataciju, vađenje uglja. Pripremaju se bušilice za pravljenje rupa u koje će se staviti eksploziv. Ovde, naravno, struje nema zbog varničenja. Sve se radi na pneumatiku. Po unapred utvrđenom planu položaja rupa, buši se pneumatskim čekićem do par metara dubine. Zbog kontrole i bržeg rada, na njemu rade samo 2 čoveka. Neprekidno su u stojećem stavu uz podrhtavanje celog tela i pritisak rukama na čekić da bi se što bolje bušilo. I uvek ima prekida pomeranja čekića, ali se buši bez zastoja i ide dalje. Čekić se dodatno pupkom pritiska da bolje radi. I njihov pogled samo u jednoj tačci. Bušenje ide, ide, pa iznenada stane kada se menja položaj burgije i buši nova rupa.
Za to treba umeća i, kako mi reče kolega, malo je osjećaja koji se stiče radom. I uvek se mora biti oprezan da se deo gomila uglja iznada ne sruši. I opet buši, buši po planu koji treba ispuniti. Da li ste ikada sebe zamislili da svakoga dana radite stojeći uz drhtavnje celog tela u zatvornom prostoru, mraku, bez razgovora, mobilnog telefona, kafe ili zraka sunca pa i kiše za istu platu koju sada primate? Sumnjam. Ovo je kesa puna patrona sa eksplozivom, znači, sa kojim mirno rade dva rudara u tandemu. Prvo se uzme kapisla sa žicom koja se razmota, a zatim cela ugura u vrh patrone sa eksplozivom. Tako spremljena dodaje se kolegi koji je stavlja u gotove rupe koje je izbušila ekipa sa pneumatskim čekićem. Rupe su dubine do par metara i drvenim štapom se pažljivo pune do vrha sa spremljenim kapislama i patronama sa eksplozivom. Pažljivo se prati međusobni rad, broje patrone i gleda okolo da se ugalj ne obruši. I opet kapisla u patronu koja se dodaje kolegi koji ih pažljivo i vešto stavlja u rupe. Za par sati posao je završen. Sve rupe na čelu radilišta bile su napunjene sa eksplozivom i žice povezane kako bi eksplozija bila istovremena i uspešna. Sve je povezano i spremno za miniranje. Rudari su se sklonili sa čela radilišta. Sakrili su se odmah tu iza ćoška, a sledeći par kadrova je sa originalnim zvukom. Gledaj, su tu ovi u rad. Kažem da ne ulazu unutra. Pazi malo mine! Odmah nakon miniranja dva rudara sa motikama nabacuju ugalj na grabuljasti transporter koji ga nosi dalje. Sve je sinhronizovano, uhodano, uigrano. Nema guranja, smetanja, sudaranja, a bogami ni razgovora. Radi se brzo, efikasno. Ruke stalno u pokretu kako bi se što više uglja zahvatilo i prebacilo na grabuljasti transporter. I kada ih pogledam kako vredno i naporno rade u ovako teškim uslovima, pitam sebe, a i vas, ima li težeg posla od rudarstva da se zaradi komad hleba? Sa ovog grabuljastog transportera ugalj se dalje preusmerava, bolje reći prebacuje i dalje transportuje sa drugim grabuljastim transporterom. Sa njega se sav ugalj kasnije prebacuje na glavnu gumenu transportnu traku koja je veća, šira i brža. Sa njom se iskopani materijal vrlo brzo izbacuje na površinu. Ovo je signalista koji u presipnom bunkeru razdvaja jalovinu od uglja, koji posebnom drugom trakom ide prema prihvatnom bunkeru. Signalista koji pušta transportnu traku iz jame, u slučaju da se prevozi ugalj, onda ide prema bunkeru prihvatnom, u slučaju da se izveze jalovina, onda se pušta ovaj bunker ispod trake. Dobro. Nalazimo se u prostoriji iznad prihvatnog bunkera u koji dolazi rovni ugalj iz jame. Iz prihvatnog bunkera se dalje sistemom transportnih traka ugalj dovozi do separacije klasirnice gde se vrši odvajanje na krajnji proizvode, komad, kocka, grah i sitan ugalj.
Vratimo se na čelo radilišta. Nakon miniranja pravi se podgrada od drveta, koja se seče ručnom testerom jer se električna zbog varničanja ne sme koristiti. Podgrada od drveta štiti rudare od iznenadnih odrona, blokova uglja koji mogu da ih ozlede, povrede, ali i za montažu, korišćenje i bezbednost opreme sa kojom se radi, za trake za transport uglja, prolaz ljudi i normalan rad. Sve se radi na licu mesta uz učešće dva, ponekada i tri rudara koji pažljivo gledaju, mere, pomeraju, pripremaju drvenu gredu, stavljaju najbolji položaj koji će im obezbediti najsigurniji rad tokom otkopavanja, miniranja ili transporta uglja. Uvek ima nešto da se dotera, učvrsti, ponovi, izmeri, promeni, zameni. U radu sa predlozima, odlukama o ugradnji učestvuju svi podjednako, bez rasprave, nervoze, odustajanja, imaju jednu želju i cilj da naprave što kvalitetniju i sigurniju podgradu koja im život znači. Podgrada je skoro pa gotova. Ponovo se kontroliše, izgleda da je sve kako treba. Odstranjuju se sitniji komadi uglja, posebno sa gornjeg krovnog dela koji mogu povrediti rudara tokom rada. Snimili smo što smo planirali i vraćamo se ka izlazu. Ne, nisam sretan. Bilo je naporno, teško, ali tih nekoliko sati sa svim rudarima bilo je lepo, blisko, iskreno. Prava čistota duše, zato mi i sada nedostaju. Dođo smo do glavne transportne trake. Rekoše mi da brzo legnem i čvrsto se držim. Sva sreća kamera je snimala, zaboravio sam da je isključim još kad smo pošli. Nisu mi rekli, a ja, narode moj, izgleda da letim, plivam kroz tamu uz škripu i neku tutnjavu. Samo mi ponekad proleti svetlo iznad glave ili sa strane. I traje. I letim, i traje. Izađo smo brzo, vjerojatno za par minuta, a i sa nama rudari koji su radili u toj smeni. Kakva razlika! Na dnevnom svetlo ljude vidite drugačije. Nekako su veći, pokretniji i uočavate šta je ispred ili iza njih ili sa strane, koliko je, gde je i to u koloru. Na izlazu nas sačeka i tabla sa podacima trake. Velika, dugačka, brza i vrlo korisna. Pozvaše nas da pođemo sa njima i kompletno snimimo, doživimo sve faze jednog radnog dana rudara. Pogledajte, na njihovim licima nema umora, namrštenih lica, a pre samo par minuta bili su u jami, mraku, za neverovati. Kada ih uporedim sa ljudima u gradskom prevozu ili automobilu, koji su uvek namršteni, mrgudni, nervozni. Grupa je velika, ali red postoji. Nema guranja, nervoze, rasprave, ulaska preko reda. Tako normalno, a meni i vama, za neverovati. Kada se izađe, prvo se vraćaju istrošene baterije sa lampom koje su korišćene prilikom otkopavanja uglja, pravljenja podrede i svako kretanja od ulaska do izlaska iz jame. Baterije i lampe preuzima čovjek koji posebno brine o njima. On ih pažljivo preuzima, zatim sortira, pakuje, razvrstava i prima nove, uvek sa puno strpljenja i razumevanja. Odatle ih u istoj prostoriji odnosi i stavlja na specijalne punjače da bi se akumulatori napunili strujom, a rudari uvek imali dovoljno jakog svetla za naredni radni dan. Posle rada u uglju i sa ugljom treba se, rekao bih, mora okupati. Narode moji dragi, još jedno prijatno iznenađenje, rekao bih šok. Pogledajte i poslušajte ove ljude. Nakon rada u paklu oni su orni, zadovoljni,
pa i veseli. Ne, nisu važni odeća, kasete, prostorija u kojoj se preslače. Među njima plivam, letim, ushićen, uzbuđen, razdragan, jer su mi pokazali da je sreća ono što imamo, a ne ono što želimo, a nemamo. U glavi mi prolaze slike mrzovoljnih službenika sa šalterom, mrgodnih prodavaca, nervoznih vozača, utučenih prolaznika, a ovde spokoj, mirnoća, radost postojanja, pa i sreća koju nisam očekivao, a naravno, kao i vi, želeo, trebao. I prođe još jedan radni dan. Ovi ljudi se vraćaju u stvarnost. Kakva metamorfoza! Možete li da prepoznate radnike pakla? Sumnjam, izgledaju normalno, ali to nisu, jer su ljudi veći i bolji od većine ljudi. Pitam se gde mi je mesto. Želeo bih da sam uvek sa njima. Stiže autobus da ih vrati kući da se odmore. Vrate u ovozemaljsku realnost koja je nama svakodnevna. Istim autobusom dolazi i druga smena rudara koja će u istim uslovima kao i oni nastaviti da vade ugalj u jami. Težak i opasan posao kojim život znači, jer kako mi rekoše, tako zarađuju hleba sa 7 kora. Impresionira me, bolji reći zapanjuje ova disciplina, kultura ulaska u autobus koji ne postoji ni u jednom gradskom prevozu. Osećam se tužno, ružno i nevaspitano. A vozač bezbrižan vozi rudare kućama da se odmore kako bi sutra ponovo bili ovde. Neka im bude uvek srećno. Dođi malo bliže i odozgo. Na kraju dok smo snimali kopanje uglja, jedan od najtežih poslova koje čovek radi da bi opstao, imam iznenađenje. Otkriću vam i reći veliku tajnu koju duboko nosim u svojoj duši. I dok sam tako nesumice šarao lampom po okolnom mraku oko sebe, iznenada osetih da me neko dodiruje tražeći moju ruku. Stavi mi 2 grumena uglja u šaku i tiho prozbori. Neka vam je ovo za zdravlje i sreću, valja se da ponesete. Kakva radost, ushićenje. Ćutim i pomalo drhtim. Suze mi lagano naviru na oči, ali ih ovi dragi ljudi ne vide. Ovi ljudi svakoga dana iz utrobe zemlje vredno i mukotrpno rade u paklu, gde vade i isporučuju ugalj za svaku sijalicu, špored, bojler, kompjuter, kupatilo i ko zna šta još da bi vi i ja mogli normalno živeti i opstati. Ovaj poklon je čistota njihove duše, iskrena, duboka, ljudska i satkana u paklu u kome su svakoga dana. Rudari su veliki, vredni, plemeniti i hrabri ljudi. Dan koji sam proveo sa njima bio je težak, radan i uspešan, ali sam osetio ljudskost koju retko doživim. Ovo je mesto gde svakoga dana rade za vas i mene. Uvek ću ga se sećati sa poštovanjem i radošću. Srećno!